svašta može da se radi u velikom gradu, ali život u velikom gradu podrazumeva zapravo jedno neprestano jurcanje. I kao uvek nešto nisi na kraju uspeo da uradiš. Nešto ipak nisi stigao danas pa ćeš ostaviti za sutra. Mislim, toga na selu nema, ali kažem, verovatno, mislim, sigurno da beže i zbog toga. I druga stvar, ljudi na selu svakako, eto i zemljoradnici i tako dalje, pa evo videli smo, ne znam, išli su da traže od države da im povećaju, ne znam, cenu ovoga, cenu onoga, jedva ljudi krpe kraj s krajem. Uz tako težak život još i jedva krpe kraj s krajem.